Ovako, da pojasnim malo ovu situaciju kada su u pitanju Hamdini fenovi i Hamdini protivnici. Znate kako su kod nas ljudi? Oni kad nekog vole, oni njega, to bejare, Bože me ne pokaraj, obožavaju, znaš. I ne možeš ti poslije njima ništa donijeti, nikakav dokaz da oni promijene mišljenje. Takva smo mi sorta, znate. Tako je to kod nas uvijek bilo, pa tište gore u veliku kladušu, pa kažete nešto protiv onog lika koji je u ratu udario na svoj narod. Pa i sad ga oni brane, čeče, ne znaju oni da on ne valja, oni ga brane. Takav smo mi narod. Ili ove ovce, ovog drugog, ovog riđobradog. Znači, ne možeš ti ništa na njeg reći. Ništa, oni će njega uvijek braniti. Da im ne znam kakav dokaz donešaš, takav smo mi narod, takav je to mentalitet. Isto tako Hamdu. Znači, ljudi ga sad brane, hulka ko da je on svetac neki. Ne možeš ti ništa njima reći, odmah te napadaju. Kaže, ti si ljubomoran, ti si vaki, ti si naki, tebi je krivo što, tebi je krivo što. Ljudi, da ja vama kažem jednu stvar. Danas sam ja na TikToku vidio jedan video Hamdine punice. Naletio onako slučajno video, izbacio mi. Znači, nisam ja ništa tražio, izbacio mi. Žena koja je rodila Hamdinu ženu, iz Udinu, jel se iz Udina zove? Kaže, žena, molila sam Hamdiju, znači molila sam zeta, molila sam muža svoje kćerke da dođe, da mi zakrpi ceradu na kuće, prokapala joj kuće, kapa joj za vrat, njoj mužu. Kaže, molila sam ga, nikad, kaže, nije došao, nikad. Znači, nije ona tražila od njeg da napravi pakovani krov, da joj izoluje kuću, da izolira, nego da samo zakrpi tu ceradu koja je popustila. Nije došao. A to mu je obaveza. To je obaveza. Nije obaveza baka Mara. To je obaveza njenih čeri i sinova koji ih ima. Ako nije, to nije njegov problem. Onda trebaju te neke nadležne institucije da dođu da se brinu o njoj. Znači, nismo mi dužni, ja nisam dužan da se brinujem ni o čim bakama ni nenama ako nemaju svoju djecu. To nije moj problem. Jel razumijete šta vam govorim? S druge strane, znači, ja sam imao punicu. Rahmet joj duši. Volio sam je isto kao svoju majku, apsolutno nikakve razlike nisam pravio, niti dan danas pravim. I ja svojoj ženi još uvijek često kažem, ženo, koliko god te volim što si me žena, još te više volim što te rodila rahmetli punica. I dan danas ne prođe ni jedan dana da ja na nju ne pomislim. Ona je bila dobra, bila je posebna, moja rahmetli punica. Ali i da nije bila takva, opet je moja obaveza da se o njoj brine. O puncu, punici, majki i bab, to moram, to je moja obaveza. Kakvi god da su oni. Znači, da su loši ljudi, moja je obaveza da se brinem o njima. To oni su me rodili. Ne mogu oni meni nešto reći da se ja naljutim, da kažem, neću ja s vama, vi mene ne interesujete, ja nemam pravo kao dijete. Znači, nikakvo pravo nemam na to. Jedino da su neki ratni zločinci tamo pobili. Da? E onda bi možda mogao razmisliti o tom. U svakom drugom slučaju nemam pravo i obavezan sam da se brinem o njima. Kao što je i obavezan taj Hamdija da se brine o svojoj punici i puncu i o svojim rodinama. Međutim, oni to ne rade. Oni se brinu tamo nekim marama, babama, bakama koji imaju djecu. I onda stalno ponavlja, kaže, ja sam dobar, kaže, ja sam duša od čovjeka. Ti znaš, kaže, ja sam dobar, ja bi dao sve. Kogod za sebe tvrdi i ponavlja da je dobar, vjerujte mi da on ne valja. Jer je ljudi koji su dobri, a znam iz svog iskustva, znači poznajem takve ljude, družim se, samo takve ljude tražim. Oni samo šute i budu dobri. Znači, oni su dobri i šute. I kad im kažeš, pa ti si dobar, on kaže, nisam, kaže, ja ima bolji od mene, nemoj me faliti. Tu su dobri ljudi. A čim neko svake minute za sebe govori, ja sam dobar, ja sam duša od čovjeka. Znači, ta je opran u hiljadu voda. To je zlo da ne može biti veće. Vi njih i dalje podržajte. Ljubite, šaljite im, to mene apsolutno ne interesuje. Ali ne možete vi nama, pametnim ljudima, normalnim ljudima koji znaju razmišljati logički, ne možete vi nama soliti pamet, čovječe. Znači, vama niko ne branite tamo što se mene, ali nemojte poslije doći, gori bio si u pravu. Nemojte mi poslije doći, ko mi god poslije dođe ovdje gori, a bio si u pravu, ima da ga posaljem u 3001 materinu. Eto, samo toliko. Uglavnom, pamet u glavu.